Dobar dan. Moje ime je Goran Mekić, Elite Meka, i danas ćemo raditi C++, ponovit ćemo abstraktne klase i radit ćemo template u C++-u, šta je to i kako se koriste. I prva linija je stream i ovo je trebalo da nam pokaže šta naše abstraktne klase i virtualni destruktori nose sa sobom, zašto su tu, imaju veze neke sa inicijalizacijom i konstruktorom, jel? I ovo je najjednostavnije. Postoji klasa Animal, postoji klasa Horse koja nasleđuje Animal. I ako pogledamo prvo ovu kako se naziva Base klasu, vidimo da ima jedan konstruktor, defaultni, jedan virtualni destruktor i jedna funkcija koja ovo klasu čini abstraktom, a to je ovo jednako nula za neku od njenih funkcija ili ti metoda. Ono što smo trebali zarad alokacije nam je nekakav buffer. Pa smo ovdje zarad jednostavnosti taj buffer predstavili nizom karaktera. Ovo. I ako pogledamo, Animal će alocirati memoriju za 32 karaktera. I javit će nam čisto da znamo da se taj konstruktor okino. I destruktor će dealocirati tu memoriju. I vrištat će nam da znamo da je kad je pozvan animal destruktor u kom momentu. Ako pogledamo jel, ovo je protected, ova je promenljiva, tako da kogod nasleđa ovu klasu ima pristup, ostali moraju preko funkcije, preko ovog public dela da rade šta god da rade već sa ovom klasom. U konju imamo protected je drugog tipa, pointer na drugačiji tip, čisto da nije isto. Može biti čak i na klasu, da bude pokazivač na objekat u memoriji neke klase, ali nebitno je šta je. Ovdje smo zapravo pričali o tome da možemo ovo da koristimo ili ti alokaciju i nekakvu dealokaciju koja ide u paru u konstruktoru i destruktoru, gle čuda je odatle i imena, jel init i destroy, ako vam je lakše. I ova funkcija koja je bila u base klasi označena sa jednako nula, mi moramo da je napišemo, moramo da je implementiramo, ne može biti jednako nula. Kod nas ne radi baš nešto sjajno pametno, ali neće nam se buniti kompajler, jel mislim to se ovdje vidi u suštini. Kompajler ne vrišti kad se pokrene ovaj output nema smisla ukoliko ne znamo kako main izgleda. Imamo ovako jednu sekciju za konstruktor, pa jednu sekciju šta uradi move i jednu sekciju šta uradi destruktor u onom outputu. Tako da, šta uradi konstruktor, pozove base i svoj konstruktor. Šta uradi move, pa jel jeste nešto co auto, ali može malo pametnije da radi u nekoj. Ukoliko imate malo mašte, vidite da može to malo pametnije. Jel? I destruktor pozove
Ove, prvo svoj destruktor, pa onda od base klase, jel? Fora je u tome što je konstruktor u jednom, konstruktor i destruktor pozivi su ko u ogledalu, jel? Redosled im je obrnut. Ove, mislim, ukoliko ima, na primjer, više struko naslađivanje, pa ukoliko ima više ovih klasa i base klasa i jel, naslađivanja, kako god već da imate, možda imate više ovih outputa ovdje u konstruktoru i u destruktoru, ali primetit ćete da idu u određenom redosledu ili ti da je konstruktor u ogledalu u odnosu na destruktor. To je ono što se ovdje događa. Zašto bismo ovo ikada radili? Ovo je da nametnemo nekakav takozvani interfejs. Šta mora da se implementira da bi klasa bila deo nekog sistema, možda neki plugin da je zaista zašto vam treba, ali da vi čak nekim budućim programerima koji koriste vaš kod možete ovako kroz jedan interfejs da im kažete kako funkcija treba da se napiše, jer ovdje vraća void, uzima nula argumenata i sad ovo jednako nula čini purely abstract, što kažu. Hoću da kažem, broj argumenata nije morao da bude nula, ovo nije moralo da bude void i vi ste na taj način saopštili nekome kako da je, šta mu treba, šta će dobiti da kažem od argumenata ukoliko implementira move na ovaj način i šta mora da vrati. Jel, u ovom slučaju void, ali jel, ne mora da bude. E sada, mi ćemo danas raditi template kao što sam obećao i onda samo malo klinapa. Ovo je zanimljivo. Eto, samo da mi nadoda, ovo je STD, sve bi bilo idealno. Znači, prva linija je IO stream. Naravno, uvek. E sad, da, rekli smo return zero. Pričao sam na jednom od prethodnih predavanja da imamo tip koji vraćamo, pa onda ispod toga ime funkcije. A sad ja volim, lakše mi je vizualno da lovim zagrade, pa mi je zagrada u novom redu, neki više vole ovako. Ne znam, ja sam video da se bolje snalazim, pa onda ovako furam. U svakom slučaju, ukoliko tražite nešto ovako, sad ja otkucam dole ovaj ovako, pa ne znam kako mi to zovemo, carrot je na engleskom sad. Carrot main, to znači daj mi, zvuči kao mađarski, carrot main. Ali da, vidite dole šta sam otkucao u Vimu, jel, slash pa taj kappa se možda zove, pokušavam da se setim. Eto, kappa main, kappa kaže mora da se pojavi na početku da je to prvi karakter taj M, jer opala, ja se zanimam biti. Ja znam ovo da koristim. Jer, na primjer, ako bismo imali neku funkciju ovako, ja nemam pojma, izmišljam. I ovdje šta gledamo? I ovdje šta gleda radimo? Jel, čak i ako pozovemo neka druga funkcija, jel
bit će druga funkcija. Tako da ako tražimo, jel, kapa druga, svi ovi pozivi će se izignorisati. Baš ćemo skočiti na implementaciju. Meni je to zgodno. Pa eto, počeo sam da koristim. Elem, danas ćemo se baviti abstraktnim, ja se izvinjam. Danas ćemo se baviti templateima. Za template u C++-u znaju funkcije i znaju ovi, znaju klase. Šta to tačno znači? Ajdemo jedan korak unazad da kažemo ovako. Void, pardon, void print i da kažemo int i ovako. Ovo što ću ja sada da napišem je takozvani function overload. I aj sad vidimo. Print 1 i print 1.0. Šta će nam napisati? C++ 0.5. Da, pardon, da. 0.5. Ha! Eto ti vrag. Ne mora kako se da zamisli. Ajmo onda ovako. Ne. Evo, ovo ne može sigurno jedno u drugo da se konvertuje. Evo mi string da bi radilo i ovo kažem da je tralalala, nisam kreativan, pardon, Šta ja sad ovdje želim da postignem? Da ilustrujem je da ove dve funkcije svojim takozvanim potpisom se odlučuje koja će biti pozvana. Ako je kao ovdje što je pozvana sa integerom, onda će ovaj int i, inače zna da je pozvana sa stringom, pa će onda ovo da radi. Jel te? Ideja je iza ovoga da vi možete da imate, zamislite da sabirate dva broja. Najverovatnije vam to treba za integer, za unsigned, za short, za long, za float, za bla bla bla. I onda bi bilo lepo kada biste mogli da napišete možda više funkcija, u ovom slučaju operatora, jednom ćemo doći do toga kako operator radi, ali je funkcija u suštini, treba da se implementira jedna funkcija, kako različiti tipovi da imaju
funkciju istog imena i da C++ sam zna koju da iskoristi. Jer evo, na primjer, vidite ovdje, omca auto, šta god gurnemo, on zna kako da ga handluje. Očigledno mora nekog, neke te overload magije da bude. E sad, template je sličan. Template je šta ukoliko treba vama više tipova, međutim, tipovi dosta dele međusobno. Ja, na primjer, integer i float baš dele dosta međusobno, jel da? I možemo da kažemo ovako nešto. Ajde ovako. Recimo. Evo, ovo nije najlepša sintaksa C++-a, moram vam priznati. Naravno da je ukradeno sa nekog sajta, ali hoću da vam pokažem. Mislim, da, nije sa nekog sajta, nego sa c++.com. Ja sam naučio da prva stvar koju bi trebao čovjek da uradi kada u nešto gleda, formatira onako kako njemu lakše da čita. Onda eventualno vrati, ali jel, zato radim ove stvari sa prelomom i to. A i zadrži čovjek isti stil, iako radi copy-paste. A imamo vam upoznate kod i to su tako neki mali trikovi. Provedete vremena sa kodom, ja bih rekao. E sada, ova malo čudna notacija ovdje krije dve, kako bih ja to nazvao, dva trika, dve paradigme. Prvo je ovo šta je template ovdje i šta je ovo MyType. Jel, ovo template i MyType idu zajedno. I onda sve što je MyType ovdje je zapravo kao da smo ga napisali i tu. I drugo je šta je ova odvratna return varijanta. Priznam, nije lepo. I sad ćemo da prođemo šta je to. Prvo možda da napišem kako se koristi, pa će nam biti lakše. Kažemo ovako. Int x y. Get max. Integer. I hoću x i y. Ok. Aha, jasno, dobro. Ajde da, evo, nalupetamo neke brojeve. Ajde. Ja se izvinjam. Da, i ajde da izlistamo, da isprintamo koji je to rezultat na kraju, da znamo što smo dobili. Ok.
Result je 12. Result je 12. Da, ja, ovo je max, ja se izvinjam. Napisao sam max, ne plus. Ok, dobro, onda ovo radi kako treba, očigledno. Ajmo sada da pogledamo malo, ne tako lepo, ovu sintaksu gore. Za sad, ovo ovde, ovaj int u ovim ovako zagradama, to je način da mi templateu kažemo šta je ovaj my type. I kao da smo izostavili ovu liniju ovako, a gde god je ovde my type, mi pisali int. To je neka ideja. To je kako ja razmišljam o my type. O templateu. Tako da je ovo kao da je promenljiva koja će sadržati tip. I onda vi kada kažete ovim uglastama tip je integer, onda ovaj mjesto my type koristi integer svuda ovdje gdje je my type. Jel? I to je ono što stoji iza templatea, a ovo je jedan. Zove se ternarni izraz. Ternarni izraz je zato što ima tri dela. Ima pitanje, ima odgovor ovaj A ili ti između upitnika i dvotačke je odgovor na ako je ovo pitanje true, onda će vrednost ovog returna biti A. A ako ovo nije, ako je ovo false, očigledno, jel, nije tačno, onda će return ovdje biti B. Znači, zato je ternarni, zato što ima pitanje u formi logičkog ono booleana, ima odgovor šta ako da i šta ako ne. Okay? E sad, šta nama to znači? Ako ja već od B vrati A, inače B. Mislim, to je po definiciji, maksimum, jel da? Samo šta mi ovdje hoćemo? Malo da odvojim u sekcije, pa evo ovako. Da znamo. Evo, prva ova sekcija, to je function overload, jel ovaj integer i string, a ovaj result je template, pa čisto da znamo koji je koji. E sada, vidimo da ovdje ovo će nekako da vam, kako bih rekao, unificira tipove kroz ovo my type i ovaj template. Ono što je lepota je što template može da se koristi na klasu. Na veoma sličan način. I sad ću vam za sekund pokazati. Ovaj primjer za. Ajde ga zovemo pair ovako. Ja nekako više volim da su klase sa velikim imenom. Ja se izvinjam, sa velikim slovom početnim. Jel te? I sad, obično se ova template klasa, znači, ovdje smo mi pisali my type, koji je nekog tipa, jel neke klase, ovaj my type, obično se stavlja T, kao neka konvencija veliku T se stavlja. Tako da ćete jako često vidjeti ovaj
ovako u notaci. Ajmo, ajmo onako kako smo, ajmo mi ono naše. Volim da budem eksplicitan, ovako mislim da se bolje razume šta je šta. Protected, znači ne može se koristiti van ovih funkcija ovde koje pair implementira. Pair znači da ima values koji je niz dužine 2. Ja bi sad trebao da vas ubedim da ja nisam inače ovako kljakav sa editorom, ali streaming zauzima dosta na 12 godina skoro matoroj mašini. LM, ovo je kao da ste napisali ovako. Ako za ovo veliko T, kao što se ovde koristi ovako uglastim, sad ću uskoro doći do toga. Tako se nekako uglastim, saopšti koje je ovo T i onda, na primjer, ako je to integer, to je isto kao da ste napisali ovo. I ovde ovo i tako dalje. Ali, ajde, budemo malo kulturni i fini, da može lakše da se čita. Evo ovako. Jel? I sad to naravno ne možemo iz ovih razloga, ali to je to T. Ono će biti promenljivo u momentu ove inicijalizacije ovako ovde će to T da se fiksira na neki tip kao što je ovaj getMax na integer i onda će faktički biti to int. Sad. Mi možemo da imamo ovako nešto. Ok. Per koji za ovo veliko T smatra da je integer i onda napravi ovaj my object kojem će, vidimo ovde u konstruktoru ove klase koja je pod templateom, imamo da mora da uzme dva argumenta tipa tog T velikog za ovih first i second i stavi ih u ovaj values. Jel, koja je niz istog tog tipa T. I ajmo da vidimo u stvari da li vrišti kompajler za ovako nešto. Dobri smo. Ajde čisto da možemo nešto da potvrdimo da imamo print 1. Ovo sad nije najlepše programiranje, ne treba baš ovoliko dugačko, ali sad ću vam pokazati kako se to lepo skrati. Dobro. Ok, prvo, ajde ovo da napišem glavno. I sad je još predugačko, da zapravo i ovo
sad možemo da uradimo ovako. Ctd. Cout. Opa. Možda je logičnije da ga sečemo ovde. Onda je prvi i drugi, jel? Svaku svoju liniju. Ali hoću da kažem, možete inicijalno napisati beskonačno dugačku liniju, pa je onda logički isecite. Biće lakše za čitanje kasnije. Pa kad kažemo myObject.print, vidimo, 115.36, jel, prvi i drugi, ono što i očekujemo da bude. E, ali ovo može da bude, ne znam, i float. I sad, samo zamenimo na ovo mesto i ovo radi. Jel da? Ajde da proverimo da je stvarno float. Evo neke tačka nešto i tačka nešto drugo. Ok. Rita mi se ode. Ovo je način kako se pišu templatei. E sad bi, pošto nije najlakše skontati templatei, zato što su oni apstrakcija nad abstrakcijom. Objekat postoji u memoriji, klasa ne postoji, template ne postoji. I onda je malo nije baš najlakše se izboriti sa time kako to radi jedan template, možda. I moj način kako razmišljam o tome je da memorija je test za keksiće. Klasa je modla za taj keksić. Jel možete reći da imate osnovnu modlu, pa malo još tu ono na apstraktnu klasu još dodato modle, pa jel imate tu celu modlu koja će da locira u memoriji jedan keksić za pečenje. I onda možete da zamislite da je template kao pokretna traka, ne znam, 3D printer za modle. Kada mu vi date, on zna da pravi modle ili on zna da pravi klase koje će tek da naprave objekte, a zna da ih napravi, na primjer, raznih oblika. Pa su to nama naši ovi templatei i ovi ovo naše T, klas T, su naše različite modle, jel, pair float i što je bio pair int, jel, pair kao par, jel, te dvoje. I ovo nije najlakši koncept, ovo je sad već dva nivoa apstrakcije, tu kada se ubaci i malo nekih apstraktnih klasa i pointera, može da bude veoma konfuzno. Šta ste vi uopšte tu hteli da kažete, kako se to uopšte koristi, može baš da bude komplikovano. Međutim, mi smo ovo već videli. Ovo bi trebalo da, tak se tiče, poznato. A to što smo imali ranije, ne znam, vektor integera koji smo zvali V. Šta hoćemo sa njim? Sa njim hoćemo da kažemo kolika mu je dužina. Okay. Jel' tako? Ovo smo već...
Tra la la, ajde, dobro, uradio sam. E, tako. Hoću da kažem, mi smo već ovu sintaksu videli malo sa vektorom. Gde smo mogli vektoru ili ti u neku ruku nizu, mnogo kakvu ruku, to je vektor i u stvari niz. Mi smo videli niz, da možemo da mu kažemo niz čega. Niz integera u ovom slučaju, ali kao i gore može biti može biti float, može biti neka funkcija, može biti neka klasa. Sad, ako bi kazao pair ovdje, ovo ne bi moglo. Jer da, on sad zahteva ove parove. Ja se izvinjavam. Sam par kao template zahteva da mu kažemo kog tipa će biti i onda ovako nešto recimo može. Zato što ako gledamo od unutra ka napolje, znamo da će ovaj kako da kažem, promenljivi tip, da će u ovom slučaju biti integer. Znamo da će ovo biti par integera i znamo da će ovo, ovaj ceo vektor, da će biti niz parova integera. Ok? U stvari, kod da neko možda odgovori, ali dobro, evo, slušam vas. Ovo je kako ovo može da se koristi. Size je nula, zašto? Zato što nismo nismo dodali ništa u njega. Ako bismo rekli pair int onda bismo mogli da kažemo ovako. Ok. Ako napravim arg koji je tipa pair koji uzima koji je template za integer, onda mogu da ga stavim u isti ovaj vektor koji je pair int. Jel? I sada kada bismo mi isprintali ovako nešto, sad kaže size 1. Jel? Gle čuda. Ajmo i da vidimo šta ima pair. Pair ima print. Jao, divno. Možemo da kažemo ovako v od 0.print. Ajde sad taj prvi par u ovom V vektoru neka uradi svoj print. Pa šta nam on vrati? Poznato je. Jel? Gore imamo float, ovdje imamo integer, jer smo eto hteli malo razlike. Tome služi template da malo pomjeri razlike, da se ovo očigledno isto koristi, a manje piše. I ovo je način kako se recimo koristi jedan template, zapravo kako se kombinuju evo dva templatea. Jedan je pair od int, jedan je v od tog para. I ono što sada pred kraj. Ajmo za početak neka bude zabavno. Ctd string, opa. String ctd string.
sad, ono što... Ono što nas zanima je koliko je ta mapa velika. Sad ću odmah objasniti šta je mapa. Samo da mi proradi. Ajde sad, nastani. Jeee. Evo ovako. Ajmo da vidimo šta će ispisati. Jel, map size 0. Ok, nemamo ništa u mapi. Mapa može da se koriste ovako. M od... šta imamo da nam je jedinstveno? JMBG? Ne. Ajde recimo da je mail. Recimo. Pa imamo recimo ovako nešto. Mail je relativno jedinstvena stvar u svetu, a univerzalna da kažem za različite nacije, je li to? I sada kada pogledamo mapu, ona kaže da ima nešto u njoj. Size je 1. Zato što smo mi u mapu ubacili nešto što ima ovako, ima key office tilde center i vrednost ima crtu. Ova dva su stringovi, zato što smo ovdje rekli da su stringovi. Inače je map isto tako template, samo uzima dve klase promenljive umjesto jedne i onda možemo sa jedne strane da imamo ko ono ime, prezime, obično se kaže ključ i vrednost. Ključ je zato što negde ispod u ovoj mapi je hash tabela, u stvari neko hashovanje se događa. To hashovanje se događa po ključu, pa je zato ovaj ključ ovdje dobio naziv. I zašto vam ovo sada pokazujem? Zato što sam skontao da možemo da uradimo jednu zgodnu stvarčicu, a to je da vidimo kako bismo mi sa nekog API-a dobili podatke i kako bismo mi te podatke stavili u nekakvu našu strukturu tako da ona ima smisla za nas, da je ona podatak, a ne string koji je JSON. I da kada uradimo to, da nam je nekako zgodno, jel, kako se koristi neka eksterna biblioteka za JSON i to. I ta eksterna biblioteka za JSON se jako ličiti na ovu mapu. Jel, ovako će nekako da izgleda JSON koji se prevede u... Ajde ovako da stavim. Aha, mogu to. Ok, divno. Evo ovako. Znači, ovo kada bi se prevelo u JSON, onda bi ovako izgledalo. Danas jako, jako često imamo servise sa REST API-em koje razmenjuju isključivo JSON ili ga barem podržavaju. Tako da mislim da je ovo zgodna stvar, zgodna tehnika za znati. Zašto nisam krenuo odmah sa JSON-om? Zato što imamo još malo da dođemo do te strukture koja liči na ovu mapu, ali će jako lepo moći da predstavi JSON. Zato što, zašto ovo recimo ne radi? Ne radi u slučajevima kada je
naš podatak ovako nekako složen. Znači, ovdje da imamo jedan. Opala. Ok. Mi ovo data ne možemo da kažemo ovako. Ovo. Jel, ovo je ono što mi u stvari želimo da bismo predstavili taj JSON i da bismo to uradili koristit ćemo jednu biblioteku, ali evo sada krećemo laganim koracima i evo da vidimo šta bi javio compiler ukoliko mi koristimo ovako nešto. Evo baš da vidimo i GCC. Mislim, G++. Jel da, stvar je u tome što mapa je kao da je jedan ovaj nivo, a nama treba za ovaj data dva nivoa. Jel, data sam nije vrednost, nego je on ono što se zove nested podatak. On sam nosi ključeve koje u stvari nose podatak. Ali nama ovako nešto, ovo nam je ideja, ovako želimo da radimo sa JSON-om i onda ćemo da vidimo kako za početak handlovati JSON na ovaj način. Tako da sam ja eto smislio jedan način kako da predstavim ove template, jer template će zapravo ovdje raditi mnogo posla, zato što će ovo biti različite mape, kao da su različite mape s ovim, nije std string, nego na primjer string i integer za, ne znam, ukoliko je na primjer visina u centimetrima za nekog čovjeka ili tako nešto. Ali jel kao da imamo promjenjive mape, tako će nam izgledati. Mi želimo da se što više približimo tome da nam izgleda kao da su promjenjive mape u pitanju. To je eto jel ovo std map kaže da je u standardnoj biblioteci, tako da to je dosta zgodno znati. Mislim da jedna standardna biblioteka može na ovom nivou da vam reši probleme. To bi bilo sve za večeras. Hvala na pažnji i vidimo se na sljedećem predavanju.